Kad uđeš u radnju, šta kažeš? Dobar dan. A kad odlaziš iz radnje? Dođe. Nije uvek lako izabrati pravi pristup u vaspitavanju deteta. Kod prvog dečijeg nestašluka roditelji se već brinu da li deci posvećuju dovoljno vremena i da li ih vaspitavaju na pravi način i koje disciplinske metode stvarno deluju. Pitali smo roditelje kako reaguju ako su deca neposlušna. Ima nekih situacija kada neće da poslušaju i starije te ćerkice, pošto imamo različitog uzrasta, zabrana telefona ili upotreba kompjutera. To je tako par dana traje, ali uglavnom su okej. Za njega priča, nekad se desi da jednom prilikom istrče on u ulicu, pa sam ga malo poguzi. Malo stoje u ćošku, malo budu sami, ne mogu da se igraju, ne mogu da gledaju televizor, da igraju igrice, ali uglavnom dosta pričamo. Mnoštvo informacija i stručne literature posvećene roditeljstvu, novi trendovi i psihološke rasprave o tome kako treba vaspitavati mališane prilično zbunjuju današnje roditelje. Važno je da kada roditelj iskaže pravilo i zahtev prema detetu da ostane dosledan. Da kada odredi, da kažem, iskroji tu meru, gde je to gde roditelj neprikosnoveno postavlja granicu, da je dosledno onda primenjuje oba roditelja. Bilo bi dobro da su ljudi koji rade sa detetom, dakle i vaspitači, upoznati gde je ta granica i da svi isto reagujemo. Onda je dete nije zbunjeno, onda zna šta se od njega očekuje i najčešće deca onda zapravo odahnu jer razumeju da kada je to ne, da je zaista ne. Danas većina stručnjaka se zalaže da nikad ne treba koristiti kaznu koja fizički ili emotivno šteti detetu, uključujući lupanje po guzi, šamaranje, pljuskanje i sl. Disciplinske metode poput odvraćanja pažnje, kratkog odmora, logičnog zaključivanja ili pozitivnog podsticaja mnogo su efektnije od primene sile.